Organizovanjem interaktivnih i edukativnih radionica za oko 50 učenika iz osnovne škole Učitelj Tasa, Crveni krst obeležio je Međunarodni dan tolerancije. Kaži mi, šta je za tebe tolerancija? Šta misliš, šta je to? Pa tolerancija kada, kada ne trebamo da budemo, trebamo da slušamo i druge, da ne preterivamo sve što drugi, da sve što mi želimo, nego trebamo da slušamo i druge savete. Da neko nas toleriše i mi tolerišemo neke druge. Ja prema svojim drugarima sam uvek tolerantan i prihvatam njihove igre i oni moje. I tako se družimo. Da li još neki način postoji da budemo tolerantni? U čemu još? Šta ti misliš o tome? Da, na primjer, slušamo roditelje, da onda da u sportu kad nam trener nešto kaže, onda mi i dalje slušamo njega. Pa da slušamo isto druge savete, sve drugari misle i to je za tolerancija. Jesi ti toleranta prema tvojim drugarima? Pa jesam. Se lepo slažete? Da, lepo se slažemo, družimo se. Pa ja mislim da je tolerancija kada prihvatamo sve ideje, kada se družimo sa drugarima, se ne svađamo. Tolerancija je za mene, na primjer, da prihvatamo za nekog, na primjer, za najboljeg druga. Da prihvatimo čak i ako to ne želimo da uradimo da bi njega usrećili, da prihvatamo ostale ljude kakvi jesu, da se igramo, da ovo ne bude sve po našem, nego malo čak i po njihovom. I da, to je za mene tolerancija. Na ovoj radionici, kako kaže organizator Aleksandra Savić, mališani su imali prilike da nauče kako da prihvataju različitost po pitanju nacionalne pripadnosti, vere, kulture i stavova. Pa oni znaju da je to kada poštujemo druge, kada znači, se pomažemo drugima, kada uvažavamo te razlike po pitanju oblačenja, izbora, da li je to sad vezano znači, za interesovanje ili za neke igre koje su aktualne u društvu. Tokom 1996. godine Generalna skupština Ujedinjenih nacija pozvala je države članice da obeleže 16. novembar kao Međunarodni dan tolerancije. Deklaracijom o principima tolerancije istaknuto je da tolerancija nije podvlađivanje ni ravnodušnost, već poštovanje širokog spektra kultura, načina izražavanja i humanosti, kao i priznanje ljudskih prava i sloboda drugih.